Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite kanal Nauka i misterije u produkciji Balkan Info, a moj današnji sagovornik je gospodin Karađorđe Subotić sa kojim ću analizirati aktualna dešavanja, ali i određena ezoterijska znanja koja se uporno skrivaju od ljudi. Karađorđe, još jednom dobro mi došao. Također i vama. Jedno veče i nadam se da će biti zabavni kao i uvijek. Ma u to nema nikakve sumnje, znate, publika jako dobro zna šta da očekuje, pa zato i gleda. I jedno pitanje na koje si do sada odgovarao više puta, ali je sada odgovor možda i najpotrebniji do sada, a to je kako prepoznati scenarij strane službi. Pa ja sam prepoznao scenarij od strane službe upravo u tom neminom događaju u školi koji se desio, pa poslije toga i u onom Mladenovcu, ona isti takav krvavi potpis, također i ubistvu policajca. Mislim da ta priča o tom nekom eksplozivu koji je postavljen između dva tamića ne stoji, već da je to odradila upravo ta neka skrivena strana koja je imala neki svoj interes da pomuti planove, da oni iskoordiniraju cijelu priču, a to nam je poznato još i Drugog svjetskog rata, ko nam je taj takozvani prijatelj, i mislim da je to sve njihovih ruku dela. Destabilizacija Srbije, to je u stvari suštinski pravi terorizam. I kao što ti reći, to je nešto što traje kontinuirano više decenije na ovim prostorima. Slažem se. Znajući prijatelje od tih momaka koji sad vode tu faktički oslobodilačku akciju u srpskom Kosovu, ja znam da mi slično razmišljamo, pošto nemam informacije što se tamo dešava, ali s obzirom da slično razmišljamo, moje mišljenje je da bih ja te policajce samo zarobio i iskoristio bih za neku razmjenu buduću i za nešto pravilno bih iskoristio, ne bih ubio. Mislim, nema razloga da se ubije neki običan policajac. Mislim da nisu bili nikakvi specijalci da bi običan policajac. Najobični policajac koje srećemo svaki dan po ulicama. Ako se vratimo nekoliko desetina godina unazad, imali smo i terorističke napade u samom Beogradu, pa je tako bila i ona čuvena bomba u bioskopu 20. oktobar, ako ne grešim. Da li je i to također radila sama ustaška emigracija ili je i ona bila potpomognuta stranim službama, stranom strukturom, pa možda i nekim ljudima sa naše teritorije? Tom temom sam se bavio još kao dete, pošto mi je deda koji me čuvao, koga smatram kao rođenog, pričao dosta na tu temu i on je proveo dosta vremena u zarobljeništvu zato što je doživeo početak rata 1941. na taj način, jer je peta kolona radila sve protiv interesa vojske, dobili su puške bez zatvarača i de facto onemogućena mi je borba protiv neprijatelja. I on mi je dosta pričao o tim, da kažem, neverovatno strašnim stvarima. To je za mene kao dete bilo strašno, strašno. Da kažem, imao sam noćne more od takih stvari. I posle dugo istraživanja ja sam saznao da je, između ostalog, i Ante Pavelić pripadnik takozvane masonerije bio. Tako da sve je to proizvedeno u istoj priči koju mi sada zovemo Duboka država i radi se, što se mene tiče, istovetan projekat. Zašto onda uporno i toliko insistiranje po tebi na samoj Jugoslaviji? Jugoslavija je masonski projekat gde su kao i, da kažem, kao i posle nesvrstane. I među ostalog, koji je dodeljen Titu kao loga da bi, vidimo sada iz ovog oslobođenja Afrike, da je to strašno pogubilo u tom smislu da bi oni dalje nastavili da crpe resurse iz tih kolonijalnih država koje su oni držali bukvalno kao kolonijalne sile i da su nastavili da ih drže kao kolonijalne sile. Gledamo sad za Niger, da Niger bukvalno nema električnu energiju, oni crpe najveću količinu uranijuma i ostalih ruda, Francuska, pričamo o Francuskoj, najviše, znači, tih energenata, zlata, koje čega, tih vrednih resursa su crpeli i jednostavno uzimali su to kao svoje. Nisu poštovali taj narodni najmanj. Tu se također moramo osvrnuti na jednu agendu, a to je agenda takozvane lažne ili novostvorene istorije. I ona se obično formira na prostorima gdje je jedan narod boravio,
pa onda taj narod vremenom biva potiskivan, a oni koji te prostore naseljavaju, to mesto na kome su svojataju kao svoje. Čak i prave lažnu istoriju, da, imao sam to priliku da vidim u određenim, da kažem, gledao sam izložbe u muzeju u Tirani, gdje oni svojataju da je kosovski boj, da je to njihovih ruku delo, što može da se poistoveti da je porodica Balšić živjela na severnom delu Albanije i oni su prvi stradali u tom proboju Turaka, neka mala turska vojska koja je stigla do Dubrovnika, gde ih je Vlatko Vuković, bukvalno kad su oni završili pljačke tih pregrađa Dubrovnika, sustigao i poharao. Sada, ta iskrenost Vlatka Vukovića za mene je bila vrlo diskutabilna, zašto im nije sprečio, zašto nisu sprečeni, zašto nije sprečena katastrofa porodice Balšić tad u tom pravom trenutku. Smatram da čak i ovaj dvoglavi orao koga nose oni na crvenoj zastavi, da je isto to svojetanje istorije, da je to grb porodice Balšić. Priča o Skadru kao njihovom gradu i priča o našim junacima kao njihovim, to je za mene smešno, stravično smešno. Međutim, sad imamo priliku da vidimo da naše unijate koje se nalaze u našoj pravoslavnoj crkvi dele naše manastire po takozvanoj Severnoj Makedoniji ili ti pravilnije Južnoj Srbiji, i takođe sad im je plan upravo kroz ove situacije gde pokušavaju da okaljaju Srpsku pravoslavnu crkvu na Kosovu i Metohiji, da prisvoje i manastire, već to i rade. Svojski, znači, falširaju istoriju i to rade i izmišljaju neku istoriju, pričaju kako su to ktitori neki njihovi tamo izmišljeni likovi. To je također zanimljivo s tog aspekta što na Kosovu i Metohiji ima preko 1500 srpskih svetinja, a sve svetinje koje su uništavane, manje više su uništavane na isti način, tačnije dolazilo bi do miniranja. E sad, ako za ljude nije jasno ili ako im nije jasno zašto miniranje, pa jedino se miniranje može uništiti temelj neke građevine. Jer ako nešto spališ, onda će ostati trag da je tu nešto bilo, a ako miniraš, onda naprosto se stvori ruina od nečeg što je pre toga bilo sveto. Pa sve je to, da kažem, karmički pogrešno što su oni uradili. Ja smatram da ovo radovanje pre vremena da je vrlo diskutabilno. Sad smo u situaciji da mi nemamo pravilne informacije ili imamo neke informacije koje se kose sa zdravim razumom, u koje ja ne verujem. Ja sam jednostavno odrastao na beogradskom asfaltu sa momcima koji su imali nekakav kredibilitet i suštinski mogu da raspoznam neke stvari, način delovanja nekih stvari. Ne može da mi neko prodaje rog za sveću. Smatram da ništa ne znamo i da to ništa nije tako kao što smo informisani ili nismo uopšte informisani. Znači, pokušao sam da stupim u kontakt sa nekim momcima iz Severne Mitrovice koji bi mi dali pravilne informacije, međutim, pitanje je da li oni imaju te informacije, da li im mogu da ih daju. Kako uopšte, eto da se dotaknemo i toga, pa ćemo se vratiti na ovu liniju, pominjao si ono za crkve, također zanimljiva tema, ali kako uopšte prepoznati u ovom periodu lažnu informaciju ili pravu informaciju, kada nam se čini da je više scenarija moguće? Uvek je više scenarije, uvek je zamagljivanje stvarnosti i uvek je ponižavanje nas i ponižavanje pravoslavlja. Pravoslavlje je suštinski, kad se prevede, to je put prosvećenja. U pravoslavlju ima neke svoje standarde životne uputstva za život koje su zdravo logične i tu nema greške nikakve. Sva ostala, da kažem, skretanja i zamagljivanja su lako prepoznatljiva. Znači, pravoslavlje, prosto Isus Hristus je rekao, ako vam ide previše, jednostavno previše glatko, znajte da ste na pogrešnom putu. Što je put trnovitiji, što je put mukotrpniji, znajte da ste na višem nivou igre i znajte da je, jednostavno, to je pravi način da nešto saznamo, da se pravilno obrazuje. Tako da, da bi čovjek nešto naučio, on mora da kažem, da oznoji stolicu, kako narodski, kako se to kaže, i jednostavno
Mi Srbi smo nonstop pod nekim velikim iskušenjima. Evo sad smo opet na prekretnici jednog velikog iskušenja. Znači, Prvi svjetski rat je na neki način se možda desio zato što mi nismo hteli da se savijemo, da prihvatimo neke ultimatume koje su totalno bili neljudski. I smatram i sad s ovog saznanja da su svi imali veći interes nego mi, da je tu umešan bio i Lav Trocki, da je postrekivao tamo određene ljude da izvrše taj atentat, da i nekim drugim ljudima koji su priželjkivali taj Prvi svjetski rat je trebala takva priča. I oni su je iskoristili i plasirali kako njima odgovara. Suštinski u tim pričama ima malo istine i puno laži. I ta, da kažem, takav splet priče dovodi do rezultata kakav njima odgovara. Kroz vreme, kroz to vreme i prostor koje mi poznajemo, provejavaju isti ljudi sa istim namerama, sa istim pričama. Neko bi pomislio da im se to ciljano dopušta. Njima se to ciljano ne dopušta, međutim mi smo kao ljudska vrsta pali u tom genetskom nekom smislu gde nam je pomućen zdrav razum. I ja sam citirao Gurdžijeva u zadnjoj misiji da kaže probudite se, probudite se. Jednostavno mi smo u svakodnevnici, znači kuća, posao, posao, kuća, tako programirani da nemamo vremena da se bavimo ozbiljnim stvarima. Ili kad gledamo, da kažem, televiziju i informišemo se putem novina. Te informacije su vrlo, vrlo, da kažem, problematične u tom smislu zato što nam isti ti plasiraju o kojima sam malo pre pričao. I onda ako smo neinformisani, pravilno donosimo naravno pogrešne zaključke i još jedna stvar. Primetio sam da mnogo ima i na YouTube-u ljudi koji se bave zamajavanjem, koji pričaju gluposti. Jednostavno, u tom smislu da bi zgadili narodu takvu vrstu informisanja i da bi rekli pa da oni samo, da kažem, pričaju neke dezinformacije, teorije zavere i tako dalje. Jedna od stvari koji si se dotakao jesu podvrsti ili podvarijante pravoslavne crkve. Nekada su je bile pod okriljem Srpske pravoslavne crkve, sada imamo Makedonsku pravoslavnu crkvu, imamo takođe Crnogorsku pravoslavnu crkvu, ne znam da li je formirana ili u fazi formiranja i Hrvatska pravoslavna crkva. Što se tiče Hrvatske pravoslavne crkve, to je probao i Ante Pavelić, da kažem, da formira, sećam se, čitao sam baš jednu knjigu uz pomoć nekog ukrajinskog, da kažem, sveštenika i probali su, ali im to nije uspelo. Ja sam siguran da i sve te podvojenosti ne vode ničemu, cilj im je razbijanje nacionalnog korpusa, da se razumemo. I to je ista priča kao o Agenda 2019. ili ovaj, da kažem, nemili događaj u ovoj školi gde nam se ubijala mladost, gde su se ubijale namenske devojčice da bi nam pokazali da nemamo budućnost. Znači, nema ženskog sveta, nema budućnosti. Moje mišljenje je da ćemo mi to sve proći kao što smo prošli i kroz Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat i još strašnije. U ovom svjetskom ratu koji je pred nama, mislim da ćemo proći puno bolje zato što ima nas dosta probuđenih i svojim oratorskim delovanjem da siguran sam da ćemo jednostavno ako ništa drugo podržati prave strane i da nećemo dozvoliti da se pljuje po nama svojski kao što naš neprijatelj radi koji nas omalovažava i onda, znači ne postoji ništa gore nego kad neko kad te ponizi, ubije u pojam i onda te jednostavno satre, izbriše da te nema i jednostavno ti pokaže ti si jedno bezvredno stvorenje koje nisi ni trebao da postoješ. Međutim, ja sam imao priliku da živim, živeo sam i među ostalog u Bratskoj Crnoj Gori pa sam rasporedio nas Srbe iz Srbije i da kažem autentične Crnogorce i video u čemu je razlika, koje su nam vrline, koje su nam mane. Živeo sam u toj takozvanoj evropskoj zajednici i video sam koliko smo mi superiorniji nad tim evropskim narodima. Smatram da treba samo da ostanemo na liniji pravoslavlja i da tu greške nikakve nema. Sad, kad kažeš da ostanemo na liniji pravoslavlja, i to ovde Svetosavskog pravoslavlja, ja se izvinjam gledalcima, treba da se ispravimo, jer postoje mnogo tih ljudi koji jednostavno unose neke stvari koje su strane naše originalne, autentične vere i koje dovode do zastranjenja. Zašto misliš da nas je uvek baš toliko stradalo kroz sukobe?
Stradalo nas je upravo toliko puno zato što smo mi, ne nalazimo se mi na taj nekoj prekretnici, kako oni kažu, nekoj, na nekom raskršću puta, već mi smo narod sa tradicijom i narod koji ima taj, kako kaže ovaj Bill Gates, kao sva the mad gen, koji njima smeta. Znači, mi smo buntovni narod i jednostavno mi imamo tu genetsku predispoziciju da možemo da sprepoznamo šta je ispravno, šta nije ispravno. Znači, to svakom, da kažemo, od nas u stomaku jednostavno ne može da se desi da omanemo, razumeš, znači da intuitivno skapiramo šta je istina, šta nije istina. Njima to smeta. Oni su konfirmisali većinu naroda u Americi, u Evropskoj zajednici i naravno Kanada, Australija, da se ponašaju kao likovi koji idu kuće posao potrošački i jednostavno njima je bitna ta potrošačka korpa i da žive lagodan život i da jednostavno da ne razmišljaju svojom glavom, već neko drugi da razmišlja za njih. Takva uloga je, i među ostalog uloga masonske lože, oni su sebe doživjeli kao vođstvo, kao to faktički takozvano crno plenstvo i oni ne mogu da prođu kod nas. Mi ih čas posla razobličimo, da kažem, rastavimo u najsastavne delove i jednostavno izvrgnemo ih ruku, napravimo od njih smešni. I oni prosto osjećaju se zbunjeni šta im se desilo. Ja sam imao priliku u jednom u studiju Happy televizije dok sam bio u, to je Parovi 9, da nam je dolazio neki princ, takozvani princ Černović, i da nam je dolazila jedna takozvana nevladina organizacija koja se zvala, nije East West Bridge, nego se zvala samo Bridge, kopirajući, da kažem, East West Bridge. To je trilateralna komisija, pa jedna od njih sastavnih organizacija njihovih. Napravili se od njih bukvalno sprdnju, ne samo ja, nego ceo studio. Znači, izašli su baš onako, da kažem, crvenih ušiju i crvenih obraza iz studije. Nije im prošla ta priča. Srpski narod ima svoju tradiciju i držimo se svetoslavlja, pravoslavlja, nema greške nikada. Sile velike su ovde nad nama, probale su da nas izbrišu, da nas očiste. To što Davos ima sad nameru da nas nema, da ovde nasele neki drugi narod, mislim da od toga nema ništa. Mi ćemo ostati svoji na svome. Kako će nam biti? Nikad nam nije bilo lako, pa desilo nam se u Prvom svjetskom ratu da smo izgubili bukvalno trećinu muške populacije. U Drugom svjetskom ratu strašne stvari su nam se desile, ali opet nismo izbrisani, niti možemo da budemo izbrisani. Smatram da ćemo u ovom sad trećem svjetskom ratu, da će doći do karmičkog poravnanja, da ćemo mi kako tako da se vratimo na srpske zemlje, ne onako kao Karlova, kao Obilak, Ogulin, Virovitica, možda još u boljem nekim kontemplacijama, odnosima, gde nešto što je naše, što nama pripada od vajkada, to će i ostati naše. Ne može niko da nam otme ni Kosovo i Metohiju, ne može nam otme niko Južne Makedonije, zna se da je to Dušanovo, zna se šta je, gde je bio car Dušan, zna se gde su bili Dejanovići, zna se jednostavno koje su srpske zemlje, koliko god oni to prljaju, koliko god oni to svojataju, to je sve dečja igra, igrala se mala deca. Za sad ovo što se nama plasira kao veliki poraz naših momaka koji su navodno izginuli na severu Kosova, smatram da su to sve neproverene informacije, mi ne znamo tamo što se desilo. Pričamo o nekih 130 ljudi naoruženih ozbiljno, mislim da to nema šanse to tako da je bilo. Uvek se postavi pitanje takozvanih crvenih linija u samim pregovorima sa Zapadom. Na kojim stvarima bi ti u ovom momentu insistirao i šta trebaju biti, recimo, neki kompromisi, a gde se ne smije ostupiti ni za pedalj? Rezolucija 1244 za početak, povratak vojske, a s obzirom da imamo sad ovaj zalet, što je na neki način ispalo tako kao da je Vučić servirao Kurtiju i da mu je dao da on puca, kako fudbalskom žargonu bi se izrazio, smatram da to od toga nema ništa, da se on samo rano preradovao i da to preradovanje uglavnom izveđe na nos i jednostavno mi ne možemo, gde su srpske svetinje, tu su srpske zemlje, mi to ne možemo, gde su srpski grobovi, gde su grobovi naših predaka, mi ne možemo, to tek tako odustanemo od toga. Takođe, ja moram da insistiram na tome što nam takozvana premijerka prihvata
da dolaze neke kompanije koje se provereno bave lošim stvarima. Znamo da su se bavili lošim stvarima, istraživanje genetskim u Ukrajini, znamo šta su radili, sad su ovde došli kod nas. Radi se o dve kompanije koje neću da pričam sad kako se nazivaju, ali koje su vrlo istaknute jake po pitanju sad ovih zadnjih nemirih događaja, iz ovih zadnjih njihovih pokušaja, da kažem, psihičkog ataka i životnog ataka na ljudsku vrstu. Mislim da moramo da se izborimo i sa takvim stvarima i da ih razobličimo, da ukažemo na njihove zle mogućnosti i da im ne dozvolimo to da rade. Ljudima koji ja pratim i trudim se da informišem sve ljude oko mene, da im ukažem na pogubnost nekih stvari koje su nam se desile, da predupredimo stvari, da takve stvari ne mogu ponovno da se zavrte. Smatram da od toga nema ništa. A iz onoga što sam danas čuo da postoji mogućnost da će onaj grafika se vojska na Kosovo vrati, da će to da se pretvori u stvarnost. Što ja od srca želim. Jer mi imamo po rezoluciji 1244 pravo da se naša vojska vrati. Za početak nek se vrati tamo gde i treba, na sever, pa ćemo odatle da idemo dalje. Opet da kažem, ja nemam ništa protiv, da kažem, albanskog naroda na Kosovu, ne želim nikakvo zlo nikome, ali oni treba da budu svesni da su primljeni, da ih je Tito u ne znam kojoj količini primio posle Drugog svjetskog rata i jednostavno da se nalaze na srpskoj zemlji i da treba da poštuju srpsku zemlju. A ako znaju šta je besa, šta je reč, poštovati reč, i u tom smislu treba da se poštuje da ta zemlja koju oni sad uživaju, da je to srpska zemlja. I samim tim, kako naš narod kaže, ono što je oteto, to je prokleto, to je na kraju krajeva izlazi na nos. Najbolje bi bilo da se to reši na pravilan način, a na žalost ja vidim da pojedinci opet iz tih nekih stranih službi imaju želju da zavrte još jedan rat koji bi njima odgovarao, pošto su evidentno da im loše ide u Ukrajini, da bi zavrteli ovde protiv nas, jer oni nas gledaju kao male Ruse, možda gledaju kao još veću opasnost od stvarnih Rusa. Pričat ćemo i o tome ko su mali, ko su veliki Rusi. Samo da se još momena zadržimo na ovim pitanjima. Da li postoji po tebi mogućnost da Zapad u jednom momentu poželi da eventualno zameni Kurtija nekom opcijom koja je možda prihvatljivija za same pregovore? Ja mislim da je Zapad izgubio bukvalno veliki, bar trećinu Afrike koju su kontrolisali, koju su eksploatisali. Smatram da je logično da će izgubiti i Kosovo i Metohiju kao zonu iz koje faktički eksploatišu određene rude i zonu koja je samo s tim jednim razlogom njima bila interesantna. Mislim da je završena priča jeftinih resursa. Da je došlo vreme da se neke stvari, ono što piše u, da kažem, u Novom Zavetu, neko je bio prvi, bit će poslednji, da je došlo vreme upravo da dođe do tog karmičkog reseta i jednostavno da će neke stvari silom prilike da se nivelišu. Onda bi u suštini mogli reći strpljen spaš. Pa, ja smatram da čoveka, da bi mu bilo bolje, on mora da se bori. Sad, na koji način, onako kako nam život pruža, na silu neke stvari da se rade ne mogu, to ja sam to kroz svoj život naučio, nego ono što mogu, onim, da kažem, opsezima koliko mogu da se borim, ja ću se boriti najjače. Znači, neću da se foliram, neću da skrećem na neke stranputice, da se vadim, da eto kao, eto da jednostavno da nisam danas izgubio vreme, mogu sam nešto da uradim. Uradit ću to danas, neću ću ostaviti za sutra. Tako da budimo jaki, budimo zadovoljni tim što imamo ili jednostavno budimo svesni da to je jednostavno ponavljanje, da niko ništa odade, ne nosim se lepih i ružnih uspomene. Da, to je ona stara priča o Aleksandru Makedonskom. On je pokazao da je jednostavno da ništa nije polno dali, džabe to zlato, džabe sve to. Znači, Asgard ga je naučio pameti, Asgard ga je resetao mentalno, da
jednostavno da to što su zamislili ne mogu da dobiju, zato što to može, da to je opet može da se dobije samo pravoslavljen putem prosvećenja, putem da budemo bolji, da se uzdignemo psihički, mentalno, jer mi jesmo samo, kao što stoji u Bibliji na početku, bi samo reč, zaodrnuta telesnošću. Znači, mi smo taj misaoni procesor. Dotaćemo se i filozofskih tema nešto kasnije. Ono što je takođe važno da bi jedan narod duhovno napredovao jeste da povrati svoju slobodu ako je izgubio, a čini mi se da na neki način jesmo. Kako se osloboditi možda onog najgoreg vida okupacija, to je tiha okupacija? Najgori vid okupacije je jesto kad te neko ubio pojam, kad te tamo napravio tebe nešto što ti nisi. To je najgori vid okupacije, koji se, to je takozvana ta tiha, to su te takozvane cvetne revolucije, što ih zove lobojne revolucije, što se nama desilo. Od 5. oktobra na ovamo nama se desilo da nam je razbijena suštinski, znači najbitnija stvar razbijena mi je polica, na ličnom primjeru to sagledam, na koji način se to meni desilo. To je dosta negativna pojava, to je znači opšta pojava u Srbiji. I gde nam se plasiraju neke vrednosti, to je kontravrednosti. Znači, ne pričaj, nisu to vrednosti, nego to su kontravrednosti kao nešto prihvatljivo, da su zdravo do razumu u stvari pogrešne. Malo pre smo ti dotakli jednu temu jednog čoveka, njegovu priču, što ja smatram da je to kontraprogramiranje. Zašto nas neko pokušava kontra da programira? Možda postoji sad taj aspekat da žele kroz to, da li je to seme za prosejavanje, da bi izvukli kvalitet neki, da bi videli šta valja, šta ne valja, da otpadne odmah, ili se radi o tome da oni na taj način hoće da ostanu samo, da ostave samo jedinke koje mogu da se izbore sa svim tim pritiscima kojim je, s kojima su izloženi. A svi smo mi, ne postoji čoveka koji nije izložen, ne postoji čovjek koji nije izložen i porodice koji nisu izložene određenim pritiscima. Poznata nam je ona rečenica, pa zar i bogati plaću, zar ne? Tako da, tu smo gde smo, moramo da se borimo, nemamo prava da odustanemo zbog naše dece, zbog naše, da kažem, budućih naraštaja i kakvi god da smo, nećemo dozvoliti da nas zovu snajkama i nećemo dozvoliti da nas bruka niko. Eto jedan termin koji se koristi u suštini odnedavno u ovom studiju, posebno kada analiziramo sukob koji već lagano poprima globalne razmere, jeste kosmički, tačnije rivalitet kosmičkih snaga. I to je aspekt o kome se nije ranije dosta toga govorilo, koliki uticaj na današnje ratovanje ima doslovno kosmička tehnologija, sateliti, ali i možda nešto iznad toga. Što se mene tiče, ja sam pričao već u vašim emisijama o tom ratu pre 12.500 godina, da je došlo do, da kažem, uništenja rase džinova. Postao je taj titer koji se zvao Horlet i on je izvršio, da kažem, posle tog kataklizmičnog rata, izvršio je veliki potop gde je bukvalno izbrisana rasa džinova. Moje lično mišljenje i doživljaj života kroz, da kažem, neke i snove i stvarnost stoji da postoji, naravno, viša rasa koja nas nadgleda, koja nas gleda kao što mi gledamo oni reality program, tako oni nas gledaju. Gledaju koliko smo mi kao jedinke uspešni da se suočavamo i borimo sa određenim životnim iskustvima, problemima. Kao imao sam priliku da sam kao omlad bio u Legiji stranaca i gde sam video da u samog početka tebi se nameće takav tempo iskušenja da jednostavno ićeš da postaneš kvalitet ili ćeš da otpadneš. Nema srednjeg puta. Nema srednjeg puta. To je naš životni put. Takav jeste kakav jeste. Njegoš je lepo rekao, umire se jedan put, a bruka sramota žive do veka. E sada, koliko misliš da zaista znamo o tehnologijama kojima čovečanstvo trenutno raspolaže i da li se nama daje da vidimo onoliko koliko treba da vidimo? Traži i daće ti se. To je jedna vrlo interesantna izjava kojom se ja vodim i davnih dana sam došao do nekih meni tako interesantnih knjiga i bukvalno svaka knjiga mi otvara neka nova štiva i nova istraživanja. Siguran sam da postoji mnogo naprednih civilizacija od nas koje mi ne vidimo, pošto i naš vid je vrlo ograničen, vrlo oskudan i tako smo konformisani, tako smo jednostavno napravljeni da jednostavno nemamo priliku da vidimo
te neke režisere koji su iznad nas. Međutim, ako se borimo da tražimo, da istražujemo, siguran sam da ćemo i naći način da da dopremo do tih drugačijih vidova života. Kao što znamo da kroz kameru mi možemo da vidimo, snimajući kamerom, mi možemo da vidimo ultraljubičaste zrake. Ovako očima mi ne možemo da ih vidimo. Realno znači da naše oči oni ne postoje, ali za kameru su oni vidljive. Znači to je već jedan veliki napredak. Siguran sam da ćemo uspjeti da napravimo ta tehnička dostignuća, ako već nisu napravljena, da imamo mogućnosti bar na neki način da uvidimo te druge entitete. Vratit ćemo se na to pitanje, zanimljivo je i ima dosta nekih primjera pa ćemo ih prokomentarisati. Pomenuo si rat koji se vodio pre više milenijuma, pre 12.500 godina. Kako su izgledali ti ratovi kroz istoriju o kojima mi danas, tačnije o kojima veliki broj ljudi ne zna gotovo ništa? Ja sam imao, samo istraživajući te teme, imao sam priliku da vidim takozvane neka vodoskupljališta u Ukrajini, ne u Ukrajini, ja se živim u Belorusiji, koja, to su kao Veštačka jezera, kao šestram okruglo da ih napraviš, koje su ništa drugo do, da kažem, krateri velikih eksplozija. Pričao sam o tim sagorelim gradovima u tom vremenu kad je San Francisco goreo, mnogo gradova je izgorelo na ovoj našoj planeti, takozvanoj planeti Zemlji, što govori da neko od nas svesno i namerno skriva istoriju i da nas medijski ukalupljuje u neki kalup kako njima odgovara. Znači, vodeći nas kroz život, znači obrazovanje tipa osnovni obrazovanje kroz škole i kroz jednostavno dalja neka obrazovanja, oni nam daju samo uvid u nešto što njima odgovara da mi znamo. Znači neka druga znanja mi nemamo. Imamo problem sa tim monopolom nad znanjem. Znači oni još od pada Aleksandrijske biblioteke jednostavno su se ovdje ustoličili i daju nam samo na kašičicu ono što smatraju da mi treba da znamo. Ništa drugo. Misliš li da je, recimo, Aleksandrijska biblioteka uništena kako bi lakše zavladala tamo? Ja mislim da je samo da knjige nisu uništene, nego da je to prikazano širokim narodnim masama da jeste, da su te knjige sklonjene odatle i da se kriju u nekim centrima moći i odlučivanja, kao što je, na primjer, Vatikanska biblioteka ili neke druge biblioteke koje su totalno nepoznanice za nas. Mi znamo kao za Vatikansku, a koliko toga je, što ne znamo. Namojao sam primjer toga, da kažem, te mogućnosti da možemo vidjeti kamerom taj, da kažem, taj talas svetlosni koji je ovako okom ne možemo da vidimo. Koliko je toga još što mi suštinski ne vidimo, a tu je oko nas prisutno. Da, pa često se ispostavi na porodičnim fotografijama ili kada neko pravi fotografije dece, da upravo kao što si rekao putem kamere ili samo fotoaparata ostane zabeleženo prisustvo tog drugog entiteta. Da, neće aure, da, da. I onda to otvara veliko pitanje šta se zapravo dešava sa ljudima nakon što napuste sam materijalni svet. Ja sam imao priliku da proživim zdravo razum upravo taj trenutak gde sam sagledao da smo mi frekvencija koja se emituje iz tog nekog kvantuma, znači ova priča iz Davosa nije u potpunosti laž, bazira se na nekoj istini i da kao što stoji, da kažem, u tim svjetnim knjigama na početku bi samo reč, mi smo ta reč koja je zaudnuta telesnošću i jednostavno sagledamo ovaj život kao veliku iluziju. Ovaj život je najsličniji kao da gledamo TV program. Znači kad sam dolazio sebi, nisam hteo da umrem, svesno nisam hteo da umrem, bio mi je to, osjećao sam da mi je to kraj, ušao sam u tu sferu crnila, jednostavno ušao sam, shvatio sam da jednostavno da najsličnije tome da se emitujem iz daleke daljine, što je Tesla opisivao da će napraviti taj radio prijemnik gde ćemo mi moći komunicirati sa našim milim i dragim koji nisu sad tu sa nama. I kad sam dolazio sebi, kao da sam gledao TV program, onaj skrupni TV program na onim starim TV ekranima, i onda mi se pojavila stvarnost i tada mi je kroz misao prošlo da li je ovaj svet iluzorni ili je ovaj svet
stvaran kao što ga mi sagledamo stvaran. Ako je on sačinjen od, da kažem, tih elektrona koje mi znamo da jeste, onda je de facto velika iluzija Mahamaja, znači mentalni proces. Sad dok si bio ili dok si imao taj oblik van telesnog iskustva, koji je bio stepen tvojih promišljanja? Tačnije, koliko si bio fokusiran na samu misao? Apsolutno sam znao šta mi se dešava, pratio sam šta mi se dešava i jednostavno doživeo sam da napuštam ovo vozilo koje koristim sada, ovo takozvano telesni svoj oblik, i shvatio sam da sam samo misaoni proces. Da sam samo jednostavno taj misaoni proces, ja sam pričao sam sa sobom. Kako sam ulazio u tu sferu, da kažem, obamrlosti, izgubio sam sve kontakte sa, znači, sa vid, sluh, sve to što nas vezuje za ovaj stvarni život. Našao sam se negde, što sam ja doživao kao u nekom kvantumu. A taj kvantum je taj naš Bog stvoritelj, da, i onda sam shvatio da jednostavno da faktički naša svest je nešto što je besmrtno. Greh je da dozvolimo da se brukamo, da dozvolimo sebi da nas neko ponizi, da nas omalovaži prilikom procesa umiranja. To ne smemo nikad neprijatelju da dozvolimo. A neprijatelji se uvijek potrugiti da nas što više moguće ponize, a niko ne može da nas ponize ako mu mi to ne dozvolimo. Imali smo situaciju naših junaka iz tog zloglasnog logora Jasenovca, gde je taj jedan od naših staraca gde se smeo tom, faktički ustašao se, samo ti seci junače, a radi svoj posao, a Bog je tu stvoritelj, taj koji je iznad svih nas, i on je taj koji će nas nivelisati i dovesti u situaciju tamo gde ko treba da bude. Da, to je slučaj Vukašina Mandrape. Evo, o njemu pričam. Pošto si pomenuo da se našao u određenom kvantumu, i da su ti odumirala čula i vide i sluha, često se ljudi pitaju kada napustimo ovozemaljski svet i kada osetimo neki vid nematerijalnog stanja, da li je i tu prisutan bol? Kao i u snu, naravno da je prisutan bol. Nikakve razlike nema nego kao kad se nađem u snu. Moram da ispričam gledalcima jedno moje iskustvo. Boravio sam jedno vreme u Dajestređenom pritvoru u Spužu, i s obzirom da je u to vreme dosta bilo mobilnih telefona, naravno da se policija trudila da nam uskrati mogućnost komunikacije. I dosta nekih takozvanih ometača za telefone su tu postavili oko da kažem, oko te zgrade koje, to je, da kažem, okružni zatvor u Spužu, u Podgorici. Ti ometače su meni napravili da imam, da kažem, da imam san bez sna, da ne mogu da se konektujem sa tim kvantumom iz koga se emitujem. I to je, da kažem, vrlo, vrlo neprijatna. Ne mogu da se odmorim. Kao spavam, ne mogu da se odmorim. Nisam sav svoj. Znači da svakom prilikom kada mi zaspemo, mi se vraćamo u taj naš suštinski pravi oblik u kvantum. To je Božji izvor, kako bi rekao, u košnicu. Dakle, izrazim. Tu također ima isto nemali broj istraživanja koji kaže da ljudi posebno sa godinama više nisu u stanju da pamte svoje snove i da se na taj način gubi konekcija sa više. Pa mislim da to nije tačno. Mislim da to nije tačno. Meni je moja pokojna baka Mara uvek pričala, svako jutro ona pričala o svojim snovima. To je individualni doživljaj. Postoji taj trenutak buđenja, hoće da nam u momentu, ako nas neko naglo probudi, nam izbriše osjećaj za snove. Ja se bukvalno, kada sam između jave i sna, sećam se tih snova davnih dana koje sam sanjao. Kao što ovaj život, pa se sećam nekih događaja koji su davnih dana bili, tako i u snovima se sećam davnih nekih snova koje sam već proživao, da sam bio na nekim mestima, da sam bio sa nekim ljudima, da sam bio sa nekim oblicima komunicirao i već nekim događajima koje sam doživeo u snovima. Bio na nekim mestima. Znači, vodimo paralelan život putem sna. A to je, suštinski, to je, nikakve razlike nema među sna i smrti. Tako da se čovjek ne plaši smrti, treba da se plašimo bruke, samo da se ne izbrukamo kroz život. Ima također i ona teorija da se snovima može uticati na samu našu realnost. Da li misliš da se zaista mogu, recimo, kupiti kroz snove određena znanja koja nam ovde nisu data, pa čak možda i da
se u snovima može kreirati nešto što ćemo kasnije u praksi ponovo kreirati ili koristiti. Pa to stoji da tako postoje ti, ja sam kao dete, ne znajući za neke te, da kažem, verbe, probao da ostanem svesan u snu, da pamtim sebe, da budem jednostavno svesan u snu, da budem svesan da sam zaspao i da je to san i doživao sam san u snu. Znači to je da sanjaš da sanjaš. Strašno interesantna jedna pojava, strašno jedan interesantan događaj. Za svaki problem koji čovjek ima u životu, jednostavno kad zadaš tom kvantumu pitanje, taj kvantum se svojski trudi da ti pruži odgovor, zadovoljajući koji ti možda shvataš, možda ispoljiš u ovom životu, a možda i ne znaš da ga ispoljiš, zato što imamo problem taj sa usporenoću tom genetskom o kojoj sam ti malo pre pričao, jer ne funkcionišemo pravilno, zato što taj neko ko nas je genetski upropastio, on nam je jednostavno uskratio nas je određenih mogućnosti koje smo imali. Životinje to sad imaju, što kaže, oni instinktivno se ponašaju, oni prenose sa kolena na koleno neka iskustva. Mi to ne možemo, da kažem, izgubili smo te mogućnosti. Jer nešto što, kad pročitaš, na primjer, jednu stranu knjige, ti u momentu zaboraviš, možda zaboraviš, ne možda je prepričaš autentično kako si je pročitao. Međutim, kad se vratiš ponovo da čitaš, ti vidiš da mi imamo filmsko pamćenje. Mi možemo da, znači, bukvalno da prepričamo od početka do kraja, svaki tačku zarez i kažem, uzvičnik da pamtimo gde je bio. Ali ne možemo to da ispoljimo. Upravo u tome je taj problem te degeneracije naše genetike. I mi moramo da se borimo, da se probudimo, da se vratimo na taj pravilan genetski i mentalni oblik našeg bitisanja. I tada te takozvane neki, takozvani naši neprijatelji neće imati mogućnosti da nas ometaju kao što nas sada ometaju. Oni nas vojski ometaju na svakojake moguće načine, znači upućujući nam crne misli, upućujući nam to da smo loši, da pravimo neke loše stvari, da jednostavno da nismo sposobni za neke iskušenja koje eto želimo sada, da ćemo napraviti greške, da ćemo sebi upropastiti i tako dalje, koje jednostavno svi se opterećemo na istovetni način. Imamo i onu priču koja se veže uz samo programiranje putem sadržaja i da naprosto putem niskih frekvencija u ljudima se mogu usaditi određene subliminarne poruke koje se kasnije pokreću na određene kodove. Apsolutno je to tako. Apsolutno je to tako. Evo sad imamo priliku da čujemo ovo zadnje, da ta, da kažem, nanotehnologija može da se aktivira i da odradi određene procesne radnje, da kažem, posle izvesnog vremena, kad njima odgovara uz upućivanje određene frekvencije. Tako da i te subliminalne poruke mogu da se očitaju upravo na neki način okidanja. Znači na neki način da li deja vu-a, to što se svima nama dešava, to je već viđeno, ili na neki nepoljiv način nama. Ljudi kada pominju deja vu ili deja vi, kažu da to čak može biti sećanje na prethodne živote. Da li inače i veruješ u mogućnost da čovek osvesti svoje prethodne reinkarnacije? Da, doživeo sam to kroz snove, doživeo sam određena sećanja koja su dosta bolna bila za mene. To sam već pričao u vašim emisijama, znači putem boja, putem mirisa i putem tih nekih sećanja koja su mi se pobudila. Tako da, to je za mene realnost. Takođe, taj deja vu, nešto već viđeno, smatram da je možda put prosvećenja kompleksniji nego što ga mi sagledamo, kao u onim filmovima Kocka, Hiperkocka, možda se neke radnje ponavljaju više puta. Kad ne savladimo pravilno jedan segment života, možda se taj život ponovo ponavlja, pa onda mi imamo taj osjećaj da smo već ovo prošli neki put. Život je mnogo kompleksniji nego što ga mi doživljavamo. Smatram da je taj naš tvorac, taj kvantum koji nas emituje de facto, da ima mnogo, da kažem,
zdravorazumniju radnju nas, ljudske vrste i ostalih bića, nego samo da bi mi biti sebi otrisili nase, use i podase. Mislim da je put posvećenja vrlo trnovit, da svaka jedinka jednostavno mora da prođe kroz određeni način obrazovanja i da dođe do određenih zaključaka. Ljudi se inače često nađu i pred tom dilemom zašto je tvorac nas stvorio. Tačnije, koja je po tebi svrha ljudske vrste i ljudske civilizacije? Pa tu nikakve zablude nema. Ja sam to pričao već, živeti u nekom duhovnoj sferi samo kao duh, kao energije, mnogo jednostavnije nego živeti kao u teletvoren oblik. Kada imamo telo, naše telo ima određene, da kažem, težnje i potrebe i vrline i mane, i kao vozilo koje jednostavno koje mora da se servisira, održava, i samo telo je, da kažem, automat, priča za sebe, vrlo interesantna priča za sebe, vrlo je kompletan proces, meni strašno interesantan. Prosto mi je neverovatno da unošenjem nekih agenasa tipa te nanotehnologije može jedna božja kreacija da se umanji. Mislim da dosta tih nekih, da kažem, što ti rekao, subliminalnih poruka nam se upućuje na taj način da nas odvede na neke stranputice. I šta je sve kreator hteo da kaže kroz nas, da li smo samo neki vid zabave nekih viših identiteta, još uvek nisam, iskreno nisam svesan. Da i to razmotrimo neke od scenarija. Dolazi jedan čovjek i često razgovaram sa njim kroz emisiju, on kaže da su ljudi kreirani kako bi primarni kreator ili gospod mogao da proživi sva naša osjećanja na ljudski način, jer inače ne postoji mogućnost da on kao vrhovni tvorac osjeti ono što je nama dato u ovom smrtnom telu sa svim nedostacima, manama i manjkavostima. To može da bude, ali uvek se postavlja ono šta je starije, da li je kokoška, da li je jaje. Ako je on uspeo sebe već da uzdigne na taj nivo da on kreira sve nas, pođimo od jednu, dakle, bubamaru, koliko treba, da kažem, nebitno, koliko jedno to mikrostvorenje, koliko treba ljubavi i pažnje da se stvori, da kažem, tako jedno stvorenje koje ima neki svoj životni put. Mislim da je taj naš tvorac previše savršeno biće, jednostavno da mi nemamo taj dovoljnu količinu svesti da ga opišemo. Jednostavno, što mi kažemo, to je ljubav. Pa to je možda i više od ljubavi. A neko ko nas to reše ovakve kakvi mi jesmo, stvarno ima mnogo, da kažem, crpljenja za nas. Još jedna tema o kojima i baš i kolega govori u prethodnoj emisiji sa Veliborom Davom Kašinovićem, jeste postojanje takozvanih zvezdanih kapija i razmatralo se o tome da li su one ključ međugalaktičkog putovanja. I da li misliš da postoji recimo napredniji vid premošćavanja daljina od onog na koji mi prvobitno pomislimo, a to su još napredniji avioni ili kosmički tanjiri? U to sam siguran da postoje, pošto, znači, u Starom zavetu i, da kažem, u Novom zavetu se pominje uništenje svega onoga, to sam pominjao, da kad je vreme bukvalno stalo i kad je prišla ta neka plava planeta koja je dejstvovala iz nekih svojih naoružanja. Naravno da postoje mnogo sofisticiranije tehnologije, pogledajte samo za zadnjih 10 godina koje je, da kažem, skok u tom elektronskim uređajima koje mi sada koristimo. Znači, oni su bile, bukvalno pred 20 godina, bile su, kako se zove, ono, kako se kaže, nezamislive za taj period. Šta nas čeka za neki, ne znam, oblik, pošto se vreme ubrzava za 10 godina. Smatram da te tehnologije još biti još naprednije, još kudi kamo sofisticiranije. Međutim, nije problem samo u toj tehnologiji, problem je u nama. Hermes Trismegistos opisuje ta neka svoja astralna putovanja, znači to putovanja svesti. Upravo te kapije vremena, to je ta naša svest, koja, ako smo mi svesni sebe u snu, mi možemo da putujemo kroz
te svetlosne kapije, možda putujemo svuda. Međutim, on pominje, to sam već spominjao u vašem emisiju, pominje da ako nismo na dovoljnom nivou svesti da neće da nas puste u više fetove, zato što smo tamo, kao kad bi mi gledali neki, kao neku buba švabu, neki mikrob koji je tu došao kao neka mušica koja leti oko nas, koja tu nas samo nama smet, i ne bi pravilno sagledali taj njihov napredak i ne bi pravilno sagledali te svetove. Znači, mi smo na ovom putu pravoslavlja kreirani da gradimo sebe kao jedinke, da uzdižemo sebe kao svesno biće. I nikakav nije problem da onda putujemo svuda, da upoznajemo nove svetove, da jednostavno da ne budemo destruktivni kao takozvani neki dualisti, ili je taj dualizam prisutan samo kod nas, upravo da bi nas pritiskao tako izmišljen, da bi mi bili bolji ili bi bili gori. Sve zavisi je taj dualizam možda ti u propasti, kao između Čekića i Nakovnja. U kom pravcu ćeš ti da se trudi da se ostvariš. Neko će biti gori, jednostavno povešće se materijalnim tim svetom uživanja, pomislit će da je to pravi put, da je to razrešenje, da postaće skupljač svega i svačega. Tako da, šta znam, život je strašno kompleksna priča. I sad, vrlo je diskutabilno šta je ispravno, šta nije ispravno. Mislim da još nismo se digli na taj nivo da možemo pravilno sagledamo ovaj svet. Tu smo gde jesmo, treba da se nosimo tradicijom koja je ostala iza nas, da nam ta tradicija bude pravilan put kojim treba da idemo i da se držimo naravno tim zdravoraznim, samo odnosu prema životu. Mislim da tu nema greške nikakve. Pošto si ti čovjek koji čita dosta i ezoterijskih knjiga i knjiga koje nisu tako lako dostupne, da li postoji šansa da uz određeni rad na sebi ljudi povrate neke od onih sposobnosti za koje se veruju da su ih imali u dalekoj prošlosti? Da, siguran sam da postoje. Dosta sam kroz knjigu o Gurdžijevu i Uspenskom. Uspenski je u jednom trenutku čuo Gurdžijeva u svojoj glavi. Znači, nisu imali nikakav ni mobilni telefon, nisu imali ni ruetu. Uspeo je da, jednostavno, da znači ta telepatija, telepatska komunikacija je proradila. Imao sam priliku da to čujem i da je to uspeo isto da uradi ovaj nemački naučnik što je NASA tamo konfirmisao kako se stade mi sad mozak. Provereći ćemo. Nije, sad mi je stao mozak. Von Braun. Da je isto uspeo sa nekim svojim službenicima telepatski da komunicira, da je službenica bila jedna iz bezumljena, kao dakle se njegov glas čuje u njenoj glavi, kako to moguće. Međutim, on je to uspeo i ja sam siguran da kroz tu Gurdžijevu poruku probudite se, da ona i tekako ima smisla, obratimo pažnju više na sebe i na stvarnost oko nas. I da mi budemo ti koji, kao to što ne dozvoljamo da san kontroliše nas, san kao pijat vodi kroz njega, nego da mi budemo kontrolori sna, da mi se trudimo koliko god možemo da budemo kontrolori ovog života. I onda nam neke stvari neće se desiti tek tako, neće nam se izmaći pod kontrolom. Da li neke od naših sposobnosti blokira i pogreša način ishrane? Pa naravno, kako ne. Ili je to samo možda od jednih, da kažem, varki, iluzije. A ako živimo u iluzornom svetu, onda neke stvari koje se nama nameću kao bitne možda i nisu toliko bitne. A na drugoj strani, ja sam to već pričao, i jesu bitne. Jer suštinski mi treba da sagledamo da sve to što radimo ima određene, da kažem, negativne posljedice koje su se već desile. I ako na trulom platnu se ne veze, treba da se trudimo da jednostavno ispravno samo da postupamo. Šta to znači ispravno? Izobilje hrane imamo, ne moramo da kažem, to žrtvovanje, krvno žrtvanje ne mora da bude primarno. Ja opet i ja sam jedem meso, nisam, da kažem, od tih ni vegetarijanaca, ni, kako se zove, ovih još rigidnijih. Međutim, trudim se koliko god mogu da
da budem ispravan prema tim za nas nižim stvorenjima životinja, ali one imaju sve, imaju osobine kod nas, imaju strahove, imaju svoje neke zamisli životne i ima nešto što ih vodi kroz život, svoje životne radosti, vrline, mane i karakterne osobine i sve imaju kao mi. Tako da, ono, kako gore, tako dole, treba čovjek da ide s tim da sve smo možda to mi na nekim nižim nivoima. Možda je ovo ceo svet, da naša okolina koju mi sagledamo kao nebitne stvari, možda je samo neko ispoljavanje nas, ali eto na drugačiji način. Ako postoji belo, postoji i crno, znači postoji opozicija, to je takozvani taj dualizam. Dok mi ovde sedimo i pričamo, da li neki drugi Karađorđe Subotić u nekoj drugoj realnosti ili univerzumu obavlja neku sličnu radnju? Ako je život kao u kocki, hiperkocki filmovima, ja se nadam da su naši gledalci gledali te filmove, ako nisu nekih pogledaju, kocki i hiperkocki strašno su interesantni i radi se o tome da ista ličnost prolazi kroz određene druge prostorije, prolazi određene druge radnje. Postoji mogućnost da postoje paralelni svemir i da ovaj svet nije jedinstven. Postoji drugih oblika ispoljavanja istih nas kroz određene druge radnje i kroz drugačiji mentalni naboj. Siguran sam da je taj naš tvaralac mnogo kompleksniji nego što mi imamo priliku da doživimo kroz ovaj život, kako ga mi smatramo realan život. Čitajući, prepričavajući nama naši stari određene radnje, sve te radnje mi doživljavamo kao kroz maglovita neka sećanja, maglovita neke događaje. Prosto mi je, ako sam ja misleni proces prošlo kroz misli, da li je to možda samo takozvani endimino san, samo misao nekog kvantuma koji mene opterećuje određenim sadržajem da bi izvukao iz mene određene emocije. I evo da se samo dotaknemo još neke stvari. Da li je po tebi zrelost ili nedostatak zrelosti to kada čovek krije emocije? Pa ja smatram da je zrelost kada čovek krije emocije. Ne može da bude nedostatak zrelosti, jer nedostatak zrelosti je jednostavno kada je čovek vetropir, kada leti, prosto postoje određeni procesi. Dete kao anđelsko biće, onda znači ulazi u pubertet, kao polno biće, polno razmnožavanje, znači obavlja taj, kako se zove, proces životni takav kakav mu je nametnuo, znači sam život, i onda ulazimo u te zrele godine kada se čovjek povlači i kada jednostavno rezimira kompletan taj životni proces koji je doživeo i jednostavno sprema se u neki drugi prelazak. Ja bih to najjednostavnije slikovito opisao od jednog zrna pšenice, znači kada zrno pšenice proklija, izbacuje iz sebe, da kažem, tu biljku, procese da oplođivanja biljke, znači izbacuje novo semenje i vraća se opet, da kažem, u taj proces iz početka. Nema nikakve razlike u životu ljudi, znači ne razlikujemo se od života nekih drugih etniteta na našoj sferi iluzije. Tako pravilno da se izrazi. I jednostavno život je borba i nemamo pravo da odustajemo, i ono zašto je najveći greh odustati, zašto se samoubice ne sahranjuju po određenim običajima i tako dalje, zato što nisu izdržali igru do kraja, zato što su izašli iz igre na neki svojstve načine. Sad i taj svojstve načine, taj njihov način, da li je to jednostavno prosto ili nije prosto, ili, i to je, da kažem, velika filozofska dilema. Možda su oni hrabri pa su jednostavno napustili ove vid igre, možda im se slučilo, zgadilo sve i tako. Međutim, mislim da mi kao skupina srpskog naroda da jednostavno da imamo sad ozbiljnu ulogu u ovom što nam se sprema, u ovom, da kažem, opet predvorju pakla početku Trećeg svjetskog rata, koji će se opet zaigrati odavde sa Balkana od nas, i da ćemo mi izaći iz svega toga bolje, dostojanstveni, da ćemo biti osvetlati obraze našim prethodnim generacijama koje su živele pre nas, jednostavno da će im pružiti to moralno
zadovoljstva, što je najvažnija stvar u cijeloj priči, jednostavno da moralno poravnanje, jednostavno da pokažemo da smo bolji, ne gori nego bolji od njih i da jednostavno neke stvari ćemo ispraviti i dovesti u pravu sferu nivelacije. Niti će neko biti, kako se kaže, gladan ako ima više, niti će, da kažem, opet biti nesrećan ako ima manje, jer sve to materijalno, opet, to je naša percepcija iluzije. Ako je Aleksandar Karanović tražio da se sahrani sa rukama napolje, u praznim rukama, on je to na jedan samo specifičan način pokazao za ljude koji imaju oči da vide da je sve, da kažem, maha maja, velika iluzija. Eto, kad bi imao tu privilegiju da se vratiš u jedan istorijski trenutak i da ga posmatraš isto, ne van telesno, nego van situacijski, da možeš vidjeti kako se odigrao, koji bi to istorijski trenutak bio? Pa iskreno, da kažem, ja sam najsrećniji, vrlo sam počastven što sam se rodio sad u ovom trenutku u kome sam se rodio. Mislim da je ovo istorija, da je ovo vrlo uzbudljiv trenutak istorije, da je jednostavno da je nešto što će buduće generacije, budući naraštaj učiti, izučavati šta nam se desilo, kako nam se desilo. Da, zato smo i toliko trećeni sa tim nekim negativnim zbivanjima, jer mnogo nekih sve ide protiv nas, dakle sve, da kažem, učinjeno da se mi ubijemo u pojam. Teško je isplivati sa ove situacije, ali vidim da isplivamo, vidim da su se pojavili neki novi obilići, da su već su se, da kažem, deklarisali, već su se postavili su opet neke nove puteve i jednostavno upustva života. A šta sam želeo, voleo da vidim, to sam video kroz nove, video sam neke opet tada događanja iz tih nekih prethodnih života, prethodnih ratova, da sve su to mučne, teške priče. Sve su to jednostavno priče kada sagledaš, da imaš priliku da vidiš kako si okončao u određenom životu, da to što sam i rekao, smrt kao smrt nije ništa stvarnost, to je samo kao kada jednostavno kao zaspiš. Međutim, ne smemo da dozvolimo nikad niko da nas ponižava. To je taj trenutak gde čovjek mora da ostane dostojanstven. Ne treba pokazati, da pručiti zadovoljstvo tom nekom neprijatelju. Ako je u mogućnosti da nas gazi, da nas gazi. Također, moramo da vodimo računa kako sudimo drugima, zato što će nam se to vratiti. Ako ne nama, onda budućim naraštajima. Pa eto, onda moramo početi da mislimo i na one koji dolaze nakon nas i hvala ti, prijatelju, kao i bezbroj puta do sada. Hvala i vama. Pozdravit ću sve naše gledalce i poželjet ću našoj brati sa Kosova dobru sreću i da kažem da budu srca junačka, kao starac Vujadin što je učio svoje sine. Ne budite srca udovička, već budite srca junačkoga. Boriti se i verujte u tog višeg stvaralca. Tu nema greške. Mi ćemo, ako ispravno, da kažem, radimo na ispravnom putu, budemo, niko nam ne može oduzeti nešto što je naš. Tog egzodusa neće se ponoviti, da je egzodus. A srpski narod će se vratiti, kažnjeni smo zbog nečega, zato što smo proterani iz Republike Srpske Krajine, vratit ćemo se tada u jednom trenutku i tamo, na te naše prostore. Niti oni mogu da nam se oduzmu, niti neko ima sreće, vidimo da sad vreje prazno. Hvala ti još jednom, pa čekamo obistinjenje tvojih reči, nema nam druge. Siguran sam da je naš Bog stvoritelj uz Srbiju, tako da Srbije je namenjen taj put prosvećenja, vrlo trnovit i nema tu greške nikakve. Srpski narod ima budućnost. S tim ću se složiti definitivno. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji.